Dobar dan i dobrodošli u još jednu neolačenu proveru polovnog vozila. Danas na tepetu imamo dve stvari. Imamo to kako otići na gostovanje, tačnije kupiti auto u nekom drugom gradu, a da nije u vašem, i legendarnu školjku BMW E38 740. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Ono što je prepoznatljivo po ovom automobilu koji ćemo danas vidjeti kad dođe prodavac jeste da smo svi odrasli na čuvenom filmu Jasona Stathama Transporter, gde on zapravo vozi neku slabiju tu verzijicu 735 i vozi neko drugi u odnosu na njega. I sve je to smešana priča kad gledamo na filmima. Danas ćemo ovaj automobil vidjeti uživo. M60 B40 je motor unutra, V8, prednosti V motora jeste da su veliki potrošači, jeste da je ogromna registracija, ali ovo je zaista limuzina koju svako realno sanja koje iole video izgled tog BMW-a koji će doći. Specifično zašto ja volim benzince? Volim ih zato što je otklanjanje kvarova dosta lakše u odnosu na dizele. Tačnije, imaš svećicu, diznu i imaš bobinu. Jednu ili četiri bobine ili osam bobina, nije bitno, ali mnogo lako dođeš do defektaže kvara, pogotovo na starijim modelima. Ovaj auto je 95. 96. godina, tako da nije tu sad neka sofisticirana priča o senzorima i o svemu. Može da se nađe za male pare i da se odvoza, znaš šta rade Boki? Kupe ljudi, odvozaju do registracije. I onda kad istekne registracija, prodaj dalje. To je najčešće ono što se dešava sad. Tako da čekamo sada prodavca. Bio je onako kulturan, ali odsečan lik. Vidim da je neki profesionalac, ne znam čime se bavi. Ali čekamo ga da dođe pa ćemo da nastavimo dalje. Strašan virus po svijetu hara, al se ne da s Romanije gara. Strašan virus po svijetu... Pošto se nalazimo u Novom Sadu, mi ćemo sada probati da pričamo malo njihovim akcentom kad dođe čovjek. A probamo malo da otkrajimo situaciju, iako je hladno. Evo ga auto, Boki. Jebe ti sunce. Dobar dan. Zdravo si. Moje poštovanje, Mirko. E, mora to pusti. A, zbog korone, jel da? E, zbog korone, nek su ti prsti, ti prljavi da me diraš, pogledaj jakru, pogledaj košulje si. Pa nije, meni su u ruke, ja sam automehaničar po struci, Mirko Rašić se zovem. I došao sam ovdje da pogledam ovaj vaš automobil, da vidim kakva je priča i kakvo je stanje ovog automobila. Ja bih to rado uzeo za mene i za porodicu. Za tebe i za porodicu? Jeste. A koliko vas ima u kući? Pa imamo ja, bata, žena i mama. A to je odlično, ja dođem vam da vidiš šta piše. Koji je auto, je li 740 i? Ovo me prekidaš dok ja pričam. 740 i. I je kao investitor, jer sam ja investitor. A... 740, 40 znači šta? Četvorosoban. Četvorosoban, znači to ti je stan četvorosoban, sedmica, to zašto mi je sedmi auto po redu. Imam A8, to ti je apartman, imam S klasu, to je S kao stan. Ja treba još nešto više da ti pričam. Pa ja sam čitao na forumu da I je za injection, a 4.0 da je kubikaža. Sine, to što si ti čitao na forumu, to kurac okači. Da. Ti zna se šta je auto, pogledaj ti ovo. Mislim... To ti je penthouse jedan na točkovima. Meni bi ovo zapravo bio prvi BMW koji bi gledao, pa bi ja malo detaljnije da ga pogledamo, da vidimo sve oko kola, šta je, šta tu sve ima da se vidi. Aj ti da... pogledaj, ali to što je prvi ne mora da znači da neće biti i posljednji. Ako me razumeš, druže moj. Pa ne. Ajde, gledaj, šta te zanima? Renovirano je sve unutra, znači pogledaj, od hodnika, preko spavaće sobe, dnevna soba, sve ti radi. Imate i fiksni telefon unutra? Imam fiksni telefon, to je zato što se ja bavim gradnjom, pa mi treba da mogu da pričam u kolima, da me ne jebe policija zašto pričam na mobilni. Ovo je fiksni telefon. Pa ti znaš, sine, da svaka kuća ima fiksni telefon. Pa jest. Pa onda. A gde, kako se otvara gepek ovde? Aha. Tako što ga lepo zamoliš, ko što si ga zamolio. Sad, evo, pogledaj, unutra mogu da stanu 3-4 tel, ovaj... ljudi koji idu da rade sa mnom na gradilište i tu može da se prenese neki cigala i svega ima, to koristimo i kao službeno vozilo ponekad. A šta mi ovo, zašto ovo služi? Molim te, vrati to. Mi smo došli ovdje da se zajebavamo, nego pogledaš auto da kupiš. Ja sam, ba dobro, mislim, ja sam jako zainteresovan, ali pre svega vidim da je u izuzetnom stanju i ovaj, da li ima sav alat ovdje, samo da vidimo. Sav alat ima, šta god te zanima. Jedino što pa nema, fali, nema, gled šta. Fali ovdje, fale ovdje.
dva, tri alata, ali dobro, ima to. To se koristilo kad smo neke ljude ubeđivali da prodaju taj plac, pošto oni ne mogu ja njima da objasnim, ne moraju pomeriti svoju stračaru odatle, jer meni treba tu za 8 spratova da sagradim, ja njima ne mogu to da objasnim. I onda ja moram da koristim razne alate za... Pa jeste, evo, drug moj i ja, Boki. Se ljubite vi, jeste vi drugo? Pa vidimo da je ovo ovdje malo, ovo vam je klimavo ovdje, jer su vam ovakvi stanovi, jer ispada one, što je doze, one, ili ispada. Čekaj, ti kad dođeš u stan, jel se klima nešto? Pa, pitam može samo... da se desi malo da se klima, ali ima ko to da namesti, ima čovjek dođe pa popravi pa sve. Pun mi je kurac više vaš što dolazite, kaže, e, otpo mi prozor, ja otvorio prozor u novoj zgradi, otpo prozor. Pa prozor i služi da ga otvoriš, da možda ti duva vazduh. Jer viš da je zagušljivo vreme, da je ludo napolje, da je zagađen grad, mora malo da se luftira. A šta je ovo ovdje, ovo neka korozija? Ili, korozija. Ili ovo... Šta je, je li ima... Isti si koji ovi što kupe stan, kaže neka vlaga. Pa nije vlaga, nek čovjek kad je radio prosoje kolu. Ti znaš da majstor svaki voli da pije malo gaziranog soka. Pa voli. Pa ja kupim ja da imaju ljudi, pa je nemam sad da ti ponudim. Ajde gledaj auto, nemam puno vremena, gradim neku 9-spratnicu tu. Joj, baš je lepo auto, ja stvarno ne znam šta bi vam rekao. Ovako kad ga to pogleda... To ti je spavaća čovjek... soba tu. Ove, šta ste rekli, gdje je spavaća, gdje ovo je hodnik? Ovo ti je nazad, ti je spavaća, hodnik ti je ceo ovaj centralni deo. Gdje ti živiš, druže? Pa ja sam... Čekaj, odakle si ti uopšte? Ja sam iz Beograda. A jebi ga, šta ćeš, nije tvoja greška što si tamo, ajde. Ne možeš ti u Beogradu ništa, ja sam probao tamo, ali tu ne ide. Ovdje ima puno tih kuća, to sve treba porušiti bagerom. Nego... Šta te još zanima pa, od auta? Ako možete mi podignete haubu, ne, hoću, ali ne mogu da uzmem ipak auto. Ajde ti s pojim prljavim rukama. Ja se trudim ovdje s ovim akcentom da malo opustim situaciju, ali očigledno s vama pa, ne znam što tako sada, pričaš, ja to ja nemam veze s tim. Šta je, treba još ruku? Pa ne znam kako se otvara ovo. Treba ti još ja, ruku. Ovdje, s prednje strane. Ajde. I jao, pa ovo je V840 bez plina. A 8 spratova, 8 V, pa normalno. Zaista ste pravi čovjek. Nemoj rukama, molim te. Nije. Prljav si, druže moj. Ajde, gledaj. Jel možete da upalite auto da ja čisto vidim zbog mene i bate ovdje da vidimo kako radi auto? Ako nije problem, ono, eto, upalite auto. Ti znaš kako on troši na oči? Znam i zato je i meni interesantno. A vodi računa da ne ostaneš bez para i bez... Ja bi plin ubacio njega. Plin? Da. Ja bi tebe u jamu ubacio. Plin bi ti ubacio u BMW-a, sram da te bude. Jebem ti kupca kad mi dođu pa traže. Jesi spreman? Može, može, upalite auto. A? A? El grande makina. Sine, kad ga kupiš da praviš žurku za useljenje. El grande makina, zaista, prilikom paljenja... Ne razumijem španski, tako da pričaj na srpskom. Prilikom paljenja auto fenomenalno je upalio, fenomenalno sve. Znači, nemam, apsolutno nemam zamjerke. Kad pogledamo ovako malo bolje, vidimo V8 motor koji po zvuku i ne radi baš na sve cilindre. Rekao bi da radi na negdje oko 6,5-7 cilindra. Jel tako i vršite kvadraturu vaših ne stanova? Ne znam, stavi ili... izolaciju ako ti smeta zvuk. Ja pojačavam koliko mislim da treba da se pojačava, sve ostalo namještaj sam. Stani, zove me kupac za stan. Okay. I ne radi mi nešto alo, baš sjajno ovaj auto, znaš? Slušaj ga. Koliko hoće kvadrata? A dosta mu je 27 kvadrata, usta ga jebem, koliko ih ima u stanu? Petoro. Koliko dece ima? Troje. Pa silazi li on s te žene nekad, jebem ti život. 27 kvadrata, nek pregradi tamo špajz i završi posao. Ajde, dolazi mi bager tu, imam s nekim... Ovdje sam čovjekom što je dosta prljav, gleda auto. Ajde, hoće da kupi, valjda. Ajde. Izvini, momak. Pa ništa, mislim, izvinite vi, ja vidim ovdje gomilu nekih šelmi, vidim ovdje prepakovano ovo, vidim da pola šelmi nisu fabričke BMW-ove, pola creva nisu BMW-ova, auto i ne radi baš nekako tamo ka malom hlanja. Kako neko... ne radi auto? Ne, radi, sad smo ga probali. Kako ne, ne radi, radi auto? Radi. Kako znam ne radi? Da radi. Ma radi. Kako ne radi auto? Znači, meni kad dođe takav jedan da kupi stan, ja uzmem ključ, gurnem u bravu, ko što sam ovdje gurnuo, odključam i kažem, radi stan, radi stan. Uđeš unutra i živiš, tako ti i ovo. Pa, kad malo bolje pogledam, očigledno da vi kome god ponudite stan, on ga kupi. Jer nema... Ti mene došao ovdje da zajebavaš ili uzmeš ovaj auto? A nisam došao, nego samo sam te vam kažem, na oglasu piše
Pošto registracije ističu uskoro, a 4.0 je motor, na oglasu piše da biste vi ovaj auto, stavili ste da je cena fiksna, ja znam, ali ja sam došao iz Beograda, platio sam putarinu, platio sam gorivo, platio sam ovog malog tamo što je u kolima, platio sam ovog Bojana, platio sam mnogo stvari. A šta sam ja sve platio? Platio sam dva bagera, platio sam plac, platio sam ljude koji neće da izađu odatle, pa sam potplatio komšije da zajebavaju te ljude, jer na kraju oni moraju sami da se isele. I šta sad, uzmi ga sine onda u izgradnji, pa sad ti dam haubu, pa malo kad oplatiš onda ti dam krov, pa ti dam šofer šajmu, pa na kraju dobiješ ključ u ruke i tera, je li to u redu? Pa neću da se rukam. Ne, ja sam mislio, pošto na oglasu stoji 7.000 da je cena. Dobro. Pa, evo, Bate i ja smo pričali i ovaj mali što je u kolima, on je se isto složio da mi najviše što možemo se isprsimo je 5.500 i eventualno da, ako imate neke druge automobile, BMW-ove, da vam ja to održavam. Pa ćemo... Ne treba meni to da se održava, što se tiče ispršavanja, aj ti se još malo se još isprsi. Pa ne znam, druže, prvo ti kažem, nije baš neki reprezentant. Ja ga ispod 7.000 neću dati, odmah da ti kažem. Šta god da piše na oglas, to što je došao iz Beograda, to je samo može još skuplje da te bude. Nemoj tako, Bato, nemoj, brate. A čekaj, kod vas kvadrat 5.500 u Beogradu? Nije pet. Jel u Novom Sadu 2700 kvadrat? Yeah. Pa šta ja sad treba, da sam sebi rušim cenu, da sam sebi skačem u stvar? Ali vidi, BMW je bilo gde u Evropi, ista cena auta, nema to veze, nije to tako. Hoćeš da voziš BMW-a? Pa ja bih volao. Šta ti tata vozi? Multiplu. Jebeš tatu koji vozi Multiplu, zna se šta tata vozi. Q-a nekog ili X-a nekog, to tata vozi. Pa... Znaš šta je moj pokojni otac vozio? Šta? Q7. Pa da. I to krmaču pravu veliku, pa smo se svađali. Pošto je Q7 skoriji model, je li možda intimno pitanje kako je otac vaš okončao? Šta se desilo? Ajde mi pređemo, koliko ti misliš na kraju da daš za njega? To je sve renovirano, čovječe Boži. 5.750, ja ispod toga ne mogu, iznad toga ne mogu zaista. Ja sam se isprsio, koliko? 184 sam visok, ja ne mogu preko toga stvarno. Tamo pozadi je kanturina, ne radi motor kako, mislim, radi. Pa ne radi. Automatski menjač. Automatski menjač, dođi da vidiš. Automatski menjač. Dođi da vidiš, šta piše ovde? P, ima parking mesto, ide uz njega. Pa da, kao u zgradu što ja prodajem. Vidi, ima R. Možeš da, to ti ostava, samo što je R slovo, nije, o je trebalo da piše. N, novo, znači da je nov. I D kao druga kuća. To ti je druga kuća auto. 6.200 i da se mi, Bato, razilazimo. 6.700. Jebem ti, kad sam došao ovaj Novi Sad, da me jebu ovim... Ja ne znam s vama, Beograđanima, stvarno šta je. Jebu, brate, ovamo, jebu ovamo. Nije Vojvodina krava, da znam ja vrlo dobro. 6.500 i to je to, brate, i to je, ostavio si mi decu bez patika sledeće 3 godine i... Koji će im kurac patike, gle papučicu, mogu to da nazvu i lepo stave noge da ih pustiš malo da voze, ti čuo kako što čuje. Pa jeste, dobar je, brate. 6.600. Ali da ti uradiš papire i prenos. Papire imaš, znači sve je legalizovani auto, potpuno, nisam ga preprodao nikom, znači sve je kako treba, ti imaš posla s ozbiljnim čovjekom, zna se ko je Šiki. Je legalizovano kao kaluđerica u Beogradu ili je zaista auto legalizovano? Ja ne ulazim u te vaše krajeve, to mene interesuje. Ovde sve što ja radim, to je sve velelepno zdanje. Kad ti to pogledaš, tu je terasa sva zastakljena. Pogledaj ti koliko ovde imaš prozora. Čekaj, da nije onaj BMW što je bio kod Limara, što ovaj bok bio izbušen ceo? Nikad ga Limar video nije. Limar ga ne prepoznao sada dođe. Sveže okrečen. Pogledaj kako je to krečen. Znači i farba nije. 6.600 da vi, gospodine, uradite prenos i eto, da se razilazimo. 6.620 i da ti poželim sreću kad kreneš. Jebem se. Hvala, evo, dogovoreno. Nemoj da se rukujemo, smatraj da je dogovoreno. Kad da dođem? Sutra da dođem. Ja jel mogu ja da prenoćim ovde u nekom od vaših stanova, pa da onda sutra završimo te papire ovde, da se ne vraćam za Beograd? Ne možeš u stanove, zašto namešta, još nismo uneli, ajde vamo da prilegneš. Gde da prilegnem? Evo, tu prilegneš. Otvori mi ovo, nisam ja to otvar, imam čovjeka koji to otvara. Gde da, ovdje? Prilegni. Tako, hoćeš sam da zaklopiš ili... Pa kako sam da zato? Sam zaklopi, vidi kako mesto imaš, to ti je dvokrevetni gepek. Laku noć! Bravo. Jebem ti više Beograđane i njihova sranja da slušam i da... Evo, jebem ti. Ej, iz kuće što prije,